A moj otac s tim nema nikakve veze. Šta radi Nebojšin otac? Evo, pošto da pričamo o tome, šta radi? Prema medijskim izveštajima on posreduje Znate li šta je on? u trgovini oružja. On je običan zaposleni tamo. Ali nije ni direktor, ni vlasnik. Ništa od toga. Zaposleni u firmi. Moj otac nije povezan sa Gimom, na bilo koji način. A onda su rekli, na sve to su rekli, pa kaže, rekao si da je on zaposlen u Gimu, a ovaj je rekao da nije bio ni zaposlen u Gimu. Ja pozovem Nebojšu i pitam ga. Pogledajte samo ljudi da smisao se razume. Da bi svaki čovjek u ovoj zemlji mogao da razume. Ja pozovem Nebojšu, pitam, vidim da ti optužuje tebe i oca. Reci mi, o čemu se radi? Tvoj otac direktor tamo ili vlasnik te kompanije? Nebojša mi kaže, ma ni jedno ni drugo. Ne bre, si siguran, bre, na kom je mjestu? Ma ni na jednom, šef. Aha. Ja odem na televiziju, kažem, on tamo neki običan radnik, zaposlen, nemam pojma ni šta sam tačno rekao, ali znam da on ne ubira profit, nije vlasnik, nije čak ni istaknuto lice, ni bilo šta. Sad se ispostavio da on nije ništa tamo. Nije direktor, nije vlasnik, sad kažu nije ni zaposlen. Još bolje za Nebojšu. A šta je onda? Kriv je zato što se pojavljuje na sajmovima. Stvar je toliko jednostavna, toliko prosta i toliko jasna. Grupa privilegovanih trgovaca oružjem je pune 4 godine, znači 2015., 16., 17. i 18. imala privilegovane cene koje su bile jednake ili niže od cene koštanja Krušikovih proizvoda. Jasno je da su čudni lavirinti veza vlasnika privatnih firmi i najviših predstavnika vlasti u ovoj zemlji. Znači, ja ozbiljne sumnje imam da je najviši vrh ove države upleten u poslove trgovine oružjem. I zbog toga je to i razlog što sam ja i pritvoren i zatvoren.